Već smo pričali o tome kako ja održavam obuću i nećemo se vraćati na to. Popravila sam se. Ovako sada izgledaju moje cipele. Oprema za kampovanje i hiking nije baš jeftina. I jednom kada se odlučite da se time ozbiljnije bavite i vidite koji je benefit imati dobru opremu, postaje još skuplja. Ali ako se prema opremi ne ophodite lepo i ne održavate kako treba, koliko god da je kvalitetna i skupa, neće vam dugo potrajati. Prljava obuća. Nakon povratka sa hikinga, kampovanja, trail trčanja ili iz pećine, posebno ako je vlažno ili ako je padala kiša, može se desiti da donesemo pozamašnu količinu blata ili prljavštine na svojoj obući. Da ne pominjemo guanu iz pećine. I ovo ne bi bio problem da tu prljavštinu ne ostavimo na cipelama da se osuši sa izgovorom lakše se čisti kad se osuši, a možda i otpadne samo. To je greška. Pogledajte epizodu u kojoj smo pričali o ovome. Bitno je da dobro operete obuću nakon dolaska sa akcije i da je dobro osušite, ali ne da stoji na suncu na terasi 20 dana. I ako je potrebno, impregnirajte je i premažite sredstvom za održavanje. Ovako će vam cipela potrajati, a činite i jednu dobru stvar. Proveravate da li je došlo do oštećenja, što je dobro znati. Loše pranje odeće. Kako pranje može biti loše? Pa lepo. Odeća za outdoor aktivnosti je izrađena od posebnih materijala i zahteva posebno održavanje. Tako da ako ubacite vaše aktivne majice sa pamučnim majicama i sve to na kraju operete sa omekšivačem, da, bit će oprane. Ali prvoj sledećoj upotrebi vidjet ćete šta ste uradili. Često se aktivni materijali toliko unište od omekšivača da pri prvom znojenju jako smrde. Imaćete sreće ako specifičan miris osetite pre oblačenja. Podsjetite se, o tome smo pričali u ovoj epizodi. Dakle, pratite uputstvo za pranje odeće na ušinim etiketima svake stvari i nemojte mešati outdoor odeću sa svakodnevnom odećom pri pranju. Koristite adekvatne deterdžente i nikad ne koristite omekšivač i bit ćete dugo vremena sigurni sa svojom opremom. Nismo koristili šator dugo. Nemojte ostavljati sklopljeni šator previše dugo da stoji. Ako ga ne koristite često, najmanje 2 do 3 puta godišnje, rasklopite ga i proverite i nakon toga ga vratite u vrećicu. Kada oprema kao što je šator stoji previše dugo, može se desiti da se nepresavijenim mestima pocepa pa će vas iznenaditi kada se najmanje nadate. Kao i sve drugo, kada dugo nešto stoji ili ga ne koristimo, ono propada. Tako i sa šatorima. I kada smo kod šatora, pri povratku sa kampovanja, bez obzira da li je bilo kiše ili ne, raširite šator i dobro ga provetrite pre odlaganja. Zašto vam ovo napominjemo? Neretko uz šator spakujemo i neku mrtvu bubu. Bilo je rose ili unutrašnje kondenza pa je šator vlažan. Može se ulepiti na neku otpolu trulu voćku pa ćete širenjem ovo primetiti i očistiti. Sigurni smo da ne želite da osetite miris ubuđele unutrašnje jedinice šatora kada ga sledeći put raširite na terenu. Ako koristite šator sa 2 jedinice, unutrašnju jedinicu otvorite i istresite. U njoj uvek ostane nešto unutra. Dosta puta nam se desilo da iz šatora istresemo čelnu lampu koju smo zaboravili zakačenu na kukicu. Ujedno, kada jedinice šatora širite da se osuše ili istresu, proveravajte da nisu oštećene, što je dobro da znate da ne bi bilo iznenađenja pri sledećem korišćenju i da popravke možete uraditi kući, a ne na terenu. I ne proveravate samo da li je nešto pocepano, već i klipse koje su najčešće plastične i lako pucaju. Šipke šatora koje slučajno možete slomiti i u transportu. I ono što je jako bitno, proveravajte rajsvešluse i da niste uštinuli materijal u isti. Previše dugo spakovana vreća. Nemojte konstantno držati vreću za spavanje nabijenu u kompresivnu vrećicu, originalno spakovanu. Da, prostor koji tako zauzima jeste manji, ali izabrali ste da se bavite outdoor aktivnostima i to zahteva ekstra prostor za opremu. Raširite je povremeno i provetrite i ako je moguće osunčajte i ostavite da visi u ormanu ili u ostavi za opremu. Tako ćete joj sačuvati punjenje, pogotovo ako je u pitanju papirje, a i spoljašnji materijal od oštećenja. Ako ovo radite, smanjit ćete mogućnost pojave neprijatnih mirisa u vreći. Sačuvat ćete njene tehničke karakteristike i bit će pouzdana znatno duže. Kao i kod šatora, preporučljivo je da je dobro provetrite i dobro osušite posle svake akcije. Mi ih i osunčamo, kao što smo napomenuli, samo ne predugo i na jakom suncu. Bitna napomena. Trudite se da vreće perete samo ako baš morate, zato što pri svakom pranju vreća gubi termičke karakteristike, bez obzira na to koliko se vi trudili da operete na pravi način i sa adekvatnim deterdžentom. Podrum, garaža i tavan nisu mesto za opremu. Osim ako niste neko ko je ove prostorije na adekvatan način preuredio u posebne prostorije za skladištenje opreme, ovo nisu mesta za ostavljanje opreme za bilo koju outdoor aktivnost. Vlaga, vrućina,
prevelika oscilacija temperature, a da ne govorimo posebno o gomili drugih stvari kao što su farbe, razređivači, hemikalije, metal i sve ostalo što u svakom podrumu ili na svakom tavanu imamo. Ujedno, nepoželjni posetioci kao što su miševi, puhovi, bube, ptice mogu ozbiljno oštetiti opremu. I mi smo doživjeli da imamo progrizan ranac i šator i skupo smo platili lekcije. A iz pouzdanih izvora znamo za slučaj kada su hemikalije koje su isparavali iz farbe koje su stajale u garaži ispod užarije, koja je uredno odložena i spakovana, oštetili uže tako da pri prvoj sledećoj upotrebi je puklo. Ne čistite šator asepsolom. Dobro ste čuli. Ne asepsolom niti bilo kojim sredstvom za čišćenje. Šator raširite nakon upotrebe i krpom, može i magičnom, natopljenom samo vodom ili ako je nužno blagim rastvorom sapunice ili deterdženta za pranje tehničke odeće, obrišite i ostavite da se dobro osuši. Više puta smo videli jako oštećeno dno šatora kome se oljuštio zaštitni sloj zato što su iz najbolje namere ljudi želeli da dezinfikuju šator i tako ga uništili. Obavezno pročitajte uputstvo za održavanje vašeg šatora i striktno ga se pridržavajte. Pozajmljivanje opreme drugima. Znam, zvučaće loše, ali nemojte pozajmljivati opremu drugima. I ovo nije ništa loše. Kada neko odluči da se bavi nekom outdoor aktivnošću, mora imati i svoju opremu. Cipele, jaknu, ranac, pa dalje, šator, vreću i podlošku. Vreće u kojoj spavate, a znate kako je teško održavati ih, nemojte svakom davati. Ne želite da osetite tuđi znoj i da razmenjujete tuđe gljivice. Vreća, kao i veš, je vaša lična stvar. I ovo nećete rešiti pranjem vreća. Time ćete samo još više uništiti, zato što jako malo ljudi zna kako da ispravno pere i održava vreću. A ako već pozajmljujete delove opreme, dodatno napomenite ljudima da ih nikako sami ne peru i ne brišu, da ih u najboljoj nameri ne bi dodatno oštetili. Ne ophodimo se svi isto prema opremi, a posebno je problem ako date, na primjer, šator nekom ko će ga prvi put koristiti. Osim ako mu dobro ne pokažete kako i gde da ga postavi, sigurno će nešto vratiti kako ne treba. Nama je gomila klipsi polomljena, a neke je jako teško reparirati. Često smo nalazili rupe od žiški vatre zato što je neiskusnim ljudima jako zanimljivo da pale vatru u kampu, a to često rade jako blizu šatora. Dešavalo se da su šipke šatora pogrešno zabadili u zemlju, a da ne kažem da su jedinice sklapali sa otvorenim ziperima bez da su ih makar i istresli. Tako da, vaša oprema je vaša i nemojte na svoju štetu biti dobri i pozajmljivati opremu kako stignete. A ako ste je već pozajmili, kada vam je oni vrate, opremu obavezno detaljno prekontrolišite da ne bi došlo do nekog oštećenja i da vas ono ne bi iznenadilo na terenu. Sve ovo o čemu smo danas pričali je način na koji treba da se ophodite prema svojoj opremi koju ste odabrali i koju želite da vas duže dobro služi. Ako su vam ovi savjeti i smjernice bili korisni, like i subscribe na naš kanal. I dalje, delite sa nama vaše iskustva i priče. Vidimo se u narednoj epizodi.